Ćao dragi devojke, za danas sam spremila ovaj divan tutorial sa ovom nekom metallic senkom u Polkat Krisu. Sa strane imamo neku naranđastu, neutralnu, malo ljubičaste, svega po malo. I meni je ovo odlična šminka što za novogodišnju noć, što za zimske dane. Jako mi se dopada, još mi je komplikovano, jako brzo sam završila, tako da se ujedno nadam da vam video neće biti dosadan, već koristan i zanimljiv. I koliko vas zanima kako da dostignete ovaj izgled, samo nastavite da gledate. I krećemo, dakle, jednako urađeno. Danas ću koristiti ovu paletu Caramel Melange od Zoeve. Ovako izgleda. Ovo je najsavršenija paleta koju sam našla, da ima dosta mate boja koje su neutralne i prirodne. Prelepa je, divna se blenda, pigmentacija je odlična i košta 20 eura, tako da mislim da je stvarno vredna svakog centa. Imam korektor koji je setovan, zatim ćemo preći odmah na slinke. Prva boja koju ću koristiti jeste Universal Delight i to je ova ovdje beige boja koju ću koristiti sa ovom flakonskom četkicom da nam posluži kao prva prelazna boja i nju stavljam malo više iznad priliva. Zatim prelazimo na boju koja se zove Start Soft, to je druga, ova ovdje, i koristim Zoevinu 227 i nju stavljam malo precizno u prilivu. Sa istom četkicom stavljam mešavinu dvije boje, a to su Finish Sensual, to je ovdje, i Alchemy, ova prva. I to stavljam još niže u prigib i ispuštam dole u posljednji deo oka, odnosno u zadnji deo oka. I uzimam boju Edible Jam, ako se tako čita, to je ova ljubičasta štapićava, i stavljam je u spoljašnji deo oka. Crtavamo half cut kriz, koristit ću mineralni korektor Nekov, koji ću staviti na ruku. I pošto želim da mi ova linija bude baš precizna, ja ću koristiti ovu tanku četkicu za eyeliner. I on će crtati prvo liniju, pa ću posle popuniti sve ostalo sa korektorom. Jer želim, kao što mi rekao, da mi bude što je precizno moguće. Zatim uzimamo ukrasnutu četkicu, ja koristim ovu iz Urban Decay palete koja je došla sa njom. I koristim nijansu Liquid Center, odnosno ovu prelepu rozu i metallic boju, neka boja Rose Gold. I prskam četkicu i dakle nanosim ovaj pigment, odnosno senku na polukrug. Inače, čitavo lice mi je urađeno i nijedna jedina trunčica mi nije pala. Ove snimke su uopšte netruste, što je naravno uvijek dodatni plus, a samo sam oduševljena pigmentacijom.
vraćam u ljubičastu sliku i bukvalno samo sam tapnula mrvicu i opet malo dodajem vode da se napravi neki prilaz. I ono što želim da uradim, ovo možete slobno poskočiti na korak, ali eto ja sam uzela neki novi proizvod koji želim da probam. U pitanju je Catrice Dazzle Liner. Ovo je neka liderna kolekcija, fashion, mislim da se zove, fashion collection, tako nešto. I ja sam je cimula 1. Tu je ovaj sjajni eyeliner, sad ću vam pokazati kako izgleda. Ako uspio da se vidim nešto, evo ovako. Ovdje. Divan je jako lijepo sija i njega ću staviti samo na ogledanju prilazno. Šta kažete? Prelazimo na donji kapak, uzimam četkicu za eyeliner, isto ljubičastu senku i idem u donji kapak što bliže trepavicama do polovine oka. Zatim uzimam smudger kojom ću izgledati ovu i koristim nijansu Start Soft, ovu drugu, rozakastu. Poslednji korak nam jeste highlight, uzimam wax paper, ovu belu, fenomenalnu matte belu koja je odlična za highlight. To je to. I istu nijansu stavljam Kalinom 315 u unutrašnje pore. Lepim trepavice, koristit ću Wispy od Red Cherry Lashes i to bi bilo to. Maskara L'Oreal Paradise Aesthetic. Kada stavljate prvo veštačke pa onda maskaru, gledajte da ne stavite cijelu dužinu veštačke, već samo onoliko koliko su vaše, jer prosto lakše vam je da ih očistite poslije. I to je to. Šta mi ostaje? Ostaje mi... Ostaje mi usne. Koristit ću moju najomiljeniju olovku Nude, pored one Aurine. Ovo je NYX Nude Suede Shoes. Ako se tako čita, broj je SLLP14. Ove olovke su jako kremaste, jako postavljene, možete ih slobodno koristiti kao karmine. Mešan je sa L'Orealovim lip paintom, ovo je 28 Off-White.
Jako je svetlo, ali odlično skonzerviran sam olovko. Zatim uzimam Retechnics četkicu za korektor i blendanje. Blendam ovdje boje zajedno. Spray i gotovi smo. I to bi bilo to. Znači da mi se dopada, ja sam zaljubljena u paletu, zaljubljena. 21 euro sam je platila, ja sam je našla direktno u Douglasu, može se poručiti preko interneta, znam da Douglas postoji u Hrvatskoj. Tako je možda pogledati tamo. Nisam sigurna da li na nekom drugom sajtu tipa Beauty Babe stoji ova paleta. Vidim da sam nešto zaboravila. Šta sam zaboravila? Bež kraja. Sad sam progledala. Dakle, da, što se tiče paleta, stvarno, ukoliko je negdje nađete, obavezno probajte. Postoji nekoliko još vrsta i sve su super pigmentovane, ima jako puno divnih boja i eto da se ne ponavljam sada već 100 puta. Nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i koristan, da vam nije teško da ovo rekreirate. Meni je ovo također odlična odličan predlog za novogodišnju noć, tako da, eto, još jedan predlog u nizu. Ukoliko vam se dopalo ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujte, ukoliko već niste da se pretplatite na moj kanal, kako biste bili u toku da sa videima koje izbacujem dva puta nedeljno. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro u narednom videu. Ćao!